zahvalim što ste nas primili i što ćete nam, nadam se, dozvoliti da vas upoznamo i da vidimo zapravo šta je ono što vi doživljavate već nekoliko meseci unazad. Naša potreba i ovog broja ljudi, mojih divnih kolega, ima nas više, samo da znate, zbog obaveza mnogi nisu tu, a voleli bi da su s vama. Mnoge nisam stigla ni da obavestim, tako da znate da sigurno imate, što se naše branše umetničke tiče, ogromnu podršku i nekako... Ako mi dozvolite, i nadam se da mi oni neće zameriti, ja nekako mogu da kažem u njihovo ime da ovde nije pitanje ko će bušiti našu zemlju. Ovde je pitanje da nikom ne dozvolimo da je buši. Jer ova zemlja je vaša zemlja, naša zemlja, vi od nje živite, mi od nje živimo, a da li će neki stranac od nje profitirati, to se nas uopšte ne tiče. I mi smo zapravo ovde, ne kao naš predsednik juče, da vam obećavamo, mi ništa vama ne možemo obećati, osim naše ljudske podrške, nije ni on, tako je, osim naše ljudske podrške i molbe, vi ste na barikadama i našeg zdravlja, i molimo vas, vas radi i nas radi, da ovu zemlju ne prodajete. Ovo ne kažem zbog toga da bi na vama bila odgovornost, ovo govorim jer smatram da je i na nama odgovornost da se naša zemlja i naš život brani upravo ovde na vašoj zemlji i zato svi mi moramo da budemo tu uz vas. Eto, hvala vam što ste nam dozvolili da pogledamo gde je izvor našeg zdravlja i naše budućnosti. A to je ovo mesto ovde.